workers? Ne mogu ja. Hm? Sad ću dođe. Evo, otvori vrat. Otvori vrat. Mazi elektronika šta radi, gle. Op. Dečki, jel vam je ovo prvi put? Jeste pijani? Jel trebate neku pomoć? Ali nisi izvozila? Pošto ga ne mogu izvadim. Ja ne mogu da ga izvadim. Probaj da izađeš sam. Da ga izvadim ja, što ću bolje napraviti. Kako ide? Naš. Kako ne možeš da ga izvadiš svoj znak? Koga spakao u kola? Ja. Evo, sve može. Je li vezan? Oće. Sve jest. Evo mi dole dalje, malo ti pitamo. Dobro večer. A ovamo je bolje, ovamo bolji pogled ima na montažu. Je boga auto koga stavio tu. Šta će radimo s ovom policajacu? Molim? Šta će radimo s vama, policajac? Šta sam? Šta će da radimo s vama? Hehe, gospodo. Ja bi vam preporučio da me pustite gdje ste me ostavili i da idete svojim putem. Evo, osobno. No, ovo hoćete, gospodine. Iskreno vam kažem. Prvo sam da mučem policajac. Vaš ime i prezime. Moje ime i prezime je Mlađo Pajser. Mlađo Pajser. Policajac. Koliko se dugo bavite tim poslom? Pa bavim se tim poslom. Jako dugo. Da li poznajete nekog od nas možda s kojim slučajem po gradu? Pojma nemam, niste mi se predstavili. A ovako po glasu? Ne bi rekao. Ne bi rekao. Meni imate svi sličan glas, tako da ne mogu znat ko je ko. Gdje radite raciju? Gdje imate u planu za raciju? Nemam pojma. Kako nemate pojma, vi ste policajac, ne razumijem. Da, ali nisam bio danas uopće na službi, a došao sam popraviti auto i dogodilo se neki incident i auto je trebao biti bijeli pa je crni pa nisam više mogu ući u njega pa sam vratio se, otišao na parking i tu sam sreo vas. Auto mi je na rezervi i sad više ne znam šta će biti. Da li će ga tamo neko uzet ili neće uzet, pojma nemam. Ne znam, ima mehaničara u gradu. Pa bio je neko vrijeme kum i promijenio mi je tu boju, išao sam prema garaži i show program. Aha. Dobro. Imate vi neko pitanje za policajce? Pa iskreno nema. Nije onaj tamo će ima. Znam šta ćemo s njim, hoćemo da ga dreknemo odavde ili da ga pustimo da ide dalje? Na tebi. Na meni je. Da. Šta vidiš onaj tamo u pozdini, ja čujem ga jeboga. Nek ide dalje! Nek ide dalje. Ajde onda odveži ga, ajde onda da idemo u auto pa će ga pustimo tamo gdje je bio. Daj ponad. Tam. Bolje da si ga vezao, da si ga strpu u Audi, nego da vam izađe napolje. Eci, ponako sam. Ajde!
Evo nas na brani s policajca. Aj, pratite s motorom. Cec? Da. A nisam znao da ste ovako lagani što se tiče pištolja o glavu i tako lagane priče i to sve, niste bili napeti nimalo. Gospodine, da li vi znate ovoga, dobro, jako dobro, statut ovoga grada? Ne. Ne znate? E, malo idite, počitajte tamo na općini. Zašto, šta piše tamo? 1000 metli. A šta? Moj život košta. Ne razumem. Možeš da mi malo objasniš šta si teo da kažeš? Pa to sam htio da kažem. Da šta moj to? Život košta 1000 metli, sad ti vidi koliko je to. Pa život košta 1000 metri. Da. Što znači da trebam da metlam? Pa, ne. Nego? Puno hvala, gospodom. Evo ti ovo. Čekaj, samo sekunda. Evo tebi ovo. Dođemo. Policajac. Da. Ne pipa i to. Ovo je vaše, gospoda, ovdje. Šta je? Prijatno večer. Drži ovo, policajac. Policajac. Molim. Gospodine? Da. Kolike pare? Ajde, pare ajde, ako vam treba pare, tu su vam pare, prijatno. Samo me lagano spusti da nastavim dalje svojim putem. Hvala lijepo, gospodine. Uzmite ovo, gospodine. Ej, stani, vrati. Ovo smo ja i a? Prank. Prank, brate, ovo smo ja i korisnik uzeti nekog policajca da vidimo koja će njegova reakcija biti čim se kinda poje, brate, razumeš? Da. Kapiraš? Prošlo je obavijest, ne znam jeste vi vidjeli. Više nije 500, vidjeli sad je već 1000. Tako da ja nemam baš ovoga previše problema. A totalno sam smiren, razumiješ, imam ovdje neke tablete za smirenje i totalno mi je dobro. Dobro, brate, ništa, tri puta sam danas palio i gasio, ako mi vjeruješ. Ozbiljno? Najozbiljnije. Evo, auto sam tero na mehaničarsku prije pola sata, bio je bijel, sad je crn i tako. A to i meni Audi isto, beo, crn i siv, menja tri boje. Ne znam zašto. Nema veze, bitno da teram. Dođi mehaničar, tu, svi smo tu, tako da lagano. Može, nema problema, puno hvala, tako gospodom. Tako da oprosti za još ovo, malo sprnje s tobom i to je nema, to. Nemate problema, gospodo. Rekao, ne mogu izaći van, odem ovdje nema, idem tamo nema. Baš dobro, zabava bila, gospodo. A dosadno motor može dobro nabrijati. Da vidimo, moramo kitija da namatamo, ne znam gdje je kitija. Mislim da je, ne znam ili ono u gradu uopće, je u gradu. Ja ne znam, meni telefoni ne rade. Razumiješ? I ne mogu ga zvati. Ali moraš da trepneš. Trepnao sam tri puta, prijatelju, već nije to da treptanja. U gradu je kitija, vrate, moramo da ga namatamo sad da ga nađemo. Ajde ga ti navuci nekako, neka dođe do glavne garaže. Do glavne, a ne znam, nemam, telefon mi ne radi, razumiješ? Ali nemam radio ne koristi, zvao sam već 10 puta na radio. To kurca. Nema veze, brate, ajde ti u mehaničku popriš kola, što ti već treba. Sam pokupio ovo spodom. Možda.
Nemoj da ti još...
Vrati. E. Šta reći? Imao sam incident, prijatelju. Reci šta je? Treba mi promijeniti opet ovu boju nazad i natočit goriva, molim te. Imam utisak da nešto se podrbalo iz suspenzije, vidim da su otišle gore i svašta nešto. Imao sam incident, ostao sam bez goriva i malo mi je u glavi se pomutlo kad sam se vratio, auto je bio na pauku. Tamo su bili neki nepoznati likovi koji su me htjeli kidnapirati. Pa kad sam im objasnio ko sam i šta sam i ovo i ono, vratili me nazad. Doterao sam auto ovdje, ali jedva. Znači, ostaje bez goriva skroz. Ajde, sad čekaj, ajde mrdla, samo sekund. Ti samo uzmi si vremena, ja nigdje ne žurim. Idem jednu zamotat na čošku. Mrdla, ovdje ja pogodivo. Jel imaš radio vezu sa šefom? A? Jel imaš radio vezu sa šefom? Šta reče? Rekao, jel imaš radio vezu sa šefom svojim? Ima. Pitaj ga, jel on zna ko je Smokina gata? Šefe. Pitate ni Smokina gata znaš ko je? Da.
Vidiš. Još ne zna ni on, on kao mehaničar. Možda više zna ko je bio ovaj, ko je dizajnirao Bubu. Jel znaš ti ko je dizajnirao Bubu? On je ovaj, otišao mi. E, brate, molim ti se ono... Jesi tu? Da, da. Pa sve ti se vratilo u... Pošlo da, da nešto se vratilo, nešto nije. Motor je to sve. Stavio sam ti ovaj, tu novce ako ti trebaju. Jel to je to? Ne smo još išta radili. Ja te čuješ. E, to je sad bolje, puno bolje izgledam. Ne smo još išta radili, jel to je to? Šta kažeš? Jel to je to, veli? E, to je to, puno ti hvala. Jel sad ponovo nazad u fullu, nije se ništa drugo promijenilo? Nije drugo ništa, sam motor mijenja sve ponovo stavio. Da, da, nešto je bilo, kažem ti, bila je situacija. I u garažu ga parkiraj, pa idemo ga izvodi, idemo u garažu, a ti pravac prema... Biće ja ovdje. E, slušaj, pravac prema šefu i pitaj ga ko je dizajnirao Bubu. Samo ga pitaj, da, znaš ko je dizajnirao Bubu? Ne znam, vrati. Adolf Hitler. E, idi ga to pitaj, ako ne zna, onda mu reci da možda je za Japance specijalist ili za nešto. Brzo, otići će ti brzo, prati, brzo. A pobjeći će ti. Nešto ističe. Vidimo se, drž se. Ti za Nilo Bubu znaš. Mm-hmm.
Ne mene, njih. Kaže meni deda ne zna, na radio ga ja pitu. Ne zna, ja mu rekao I love Hitler, kaže meni ti sretaš. Ne veruj, kuđiš, to je istina. To ti je činjenica 100%. Volkswagen. Deda je ostari. Da, sad ja malo ga godine. Sad kad ću ga ja ponovo to isto pitat, onda će mu biti sve jasno. O tome ti pričam. Aj parkir auto, to bi dječa list počela pebiti. Ne bi sad baš bio tu, oni su otišli dolje na pauk. Morat ću se maknut od ovdje, uopće neću biti tu dok su oni tu. Oni su baš ono opasni. Nisam. Nije na radiju, upali radiju. Главное удовольствие. Evo ga.
Evo opet ovi razbojnici. Ovi razbojnici, čovječe, ali vi šta radite? Hey, what's up, Daddy? He, aj sjedi, idemo se provoziti. Ej, vozi. Ovaj... Znači ti kažem, ovo nam niko nije rekao da radimo, niti bilo što, ovo smo mi došli na ideju. Znaš... Ko to mi? Pa ja i korisnik.
A gdje vi budete? Šta vi radite? Šta radimo? Pa da, šta radite? Ne razumijem, u kom smislu šta radimo? U roleplayu, šta radite? A, ja sam mehaničar vlasnik, a korisnik je, ja mislim, nezaposlen. Aha. Nego kao admin smo uzmeli. Da, da, a čekaj, on je admin isto? Da. Aha, nisam ga još vidio, nisam ga još vidio ni na jednom reportu, zato pitam. On je bio test admin do skoro i sad su mu skoro dali admina. I ovaj, i onda ja ušao u grad i rekao ajde da vidim šta ima i koga ima i vidim policija. O, fino. Rekao je da vidimo kako bi vi ropali da vas neko kidnapuje, kako bi bilo, kakav bi bio rop sa vaše strane, razumeš? Aha, trebao si se kamuflirat. Ma da, to što mrzelo me bre, ono. Dobro je bilo, ajde, super, otišao. Se bavio sam, se tresle su mi se ruke, nisam znao ko je. Da sam teo, brate, da se kidnapuje, stvarno presvukao bi se sine skroz, ali ovako je bilo čisto ono. Da, dobro je bilo, super. Pa što se zabavio? Dobro sam se zabavio. Samo što Kiki mi deluje, brate, da se nakurčio zbog ovoga opasno. Ma nije. Nije on takav, on ti ništa ne uzima za zlo. On zna da je ovo igra. A, umoran je jako sigurno, šta je bilo? Jeste ga likvidirali? Nismo, a nismo ni tebe, nismo ni njega, nego sam došao i rekao, onaj tvoj neki kolega Pajse rekao je da si govno, pa ga ja zvao govno jedno, ovo ono. I on mrtav ladan, ono, mislim, dobro je rpo, samo što nije imao fira, brate, isto ko i ti, nije pokazivao strah, brate, ono. A prepoznate, znaš što je to? Prepoznate, onda nije puno ni htio opirat. Zato sam rekao, treba si se preslučio. Zapravo, razumiješ, ja sam prepoznao da si to ti, ali nisam znao s koje si strane došao, s kim radiš, razumiješ. Ko je korisnik, u kojoj on mafiji, da te nije on poslao, razumiješ, nikad ne znaš. Zato Kod nisam mogao, da me likvidiraš. Ko da te pošalje, Kiki? Ne, neki od ovih ljudi koji je bio s tobom, razumiješ. Ma kakvi druže, to ti govorim, ne znam ja o čemu se radi. Kužiš, ja sam došao popraviti auto i imao sam problema. Slušaj, kaže nešto. Ovo ti iza IC baš. Ti što su bili sa mnom su moji mehaničari i jedni su iz Kripsi i to je to, razumeš? Oni ti neće praviti problem, neće ti zapovati pajkana, znači oni su ti ono, samo što rade drogu, razumeš? I to je to. Ali ovako su skroz gotivni likovi, s njima nemaš brige, nemaš ništa, ali zove ostale ti negarantne. Zove mogu, stvarno dobri, ono, okej likovi za Blaze, za sve živo su okej. Da, jesi vidio kad sam poslao report, znači odmah, sam poslao report da se prati. Jer ja ne znam kojim si ti poslom došao. Drugo je šta si ti govore, a drugo je šta si tamo, razumiješ? Ja gledam, nisi ti sam, tu je bilo oko tebe četvero, petero ljudi, svi se moramo zabaviti, razumiješ? Ali bio sam dobar, ja sam sve svoje rekao šta ste mi pitali, sve sam rekao, bio sam uljudan i fin. Još sam vas pitala, treba pomoć, tamo pištolja niste imali. Jo, ja zapisao sam drži tablicu, sve znam o vama svima, sve sam vas vidio, kuži, show program. Ovo je se dere, ovo je ono, show program, ali bilo je dobro, ruke su mi se tresle jedno vrijeme. Taman sam krenuo motat na parkingu, kužiš, i uzmem auto i rekao sad će se tu okrenut, idem smotat kad oko mene motori, čujem buka, panika, vidim auto, gotovo je, znači neko me otima. Ali isto je tako rekao, Slavljenik da nema otimanja, razumiješ, sad ja sam napisao, nek neko prati, nek neko gleda, ako ste vi u pravu, okej, okay, ako niste, niste, šta znam ja, nek prate. Nisam znao kojim poslom ste došli. Nema otimanja policajaca. Znači ti mene ne smiješ otet zbog toga, jer nemaš razloga mene otimati. Nema zamjerke, razumiješ, nema ono, kao zamjerke, jel, to koliko sam čuo. Koliko mislim da je to u pravilima statuta grada. Zato sam te i pitao koliko dobro znaš pravila statut grada. Nemam plavke veze za to. Da. Znači nema ono naš zamjerki. Znači ti mene možeš da guziš do sutra, ja ti ne mogu ništa.
Ne znam, da, u tome se radi. Ne znam o čemu se radi, to što piše nema zamjerke, recimo, nema zamjeranja, jel? Pa to je to. Znači ti moraš da me kusiš li, ja mislim da se nakučim na, da, na u tebe. Na tom, ne, ali u tom trenutku kad ja pretjeram, ti moraš zvat pomoć. Da se prati isto ko što sam ja zvao. Znači kad se završi sva cijela situacija, onda ide tvoja žalba, razumiješ? O tome se radi. Jel neko mora pratiti situaciju kako sam ja u to upućen, jel tako? Ako je neka žalba da se ne miješa u roleplay dok se ne završi. I kad se završi, onda se pojavi čovjek i kaže, e, ti si mlađo pogriješio, tuko si čovjeka u čeliji bez razloga, pito si, sjeko si prste i ko zna šta. Da. E, to je ako mene pitaš po pravu i fair. Jel kažem, uči malo, sva ta pravila sam pročitao. Vidim da na tim, znači, lokacijama često se mijenja. Znači, pauk, zato sam vas pitao, baš tu na pauku. Okej, to sam te prvo kad vidim gdje si. Ne, to je nešto drugo, ti si mene našao na pauku, tu si me čopio, svaka čast. Ali uvijek preporučujem da se to ne radi na pauku ili sličnim lokacijama. Ma, ovo je sad bilo od mene i ko znam kad opet. Nego dosadno u gradu. Bre. Ne, ja sam za to. E, kad vam je dosadno, uvijek. Ako sam ja tu ili bilo ko od ovih mojih kolega Kikija, samo gore na paleto i pljačka rođo. Samo ih dođeš, pozoveš ih na policiji koliko ih ima, uzmite puške, dođite gore, razdijelite si puške i pucnjava rođo, kad je ovak malo ljudi. To oni najviše vole. Mislim samo, pa da, da ima klasična policija. Ne, oni ti vole da im se ruke tresu. Da im se pičić tresi. Znači dođeš pred policiju, ako ih ima jedno dvoje, onda im kažeš jebi ga dođite gore, pa ćemo se rasporediti, razumiješ, ovi u bijelo su vaši, ovi u crno su naši, bok. Evo ga, došao je. Vidiš, gled, 2, 4, 6, 3 na 3. Do sutra ujutro, čovječ. 10 sati, sine, se blud. Imam posla preko glave, ne znam gdje ću pre. I onda tamo završim kući, idem da radim do 9, idem dođe kući, igram igrice, brate, opet spavanje tamo. A ja isto u 6 se moram probuditi, idem. Došao sam napraviti auto, hvala Bogu, evo napravio sam. Da li ti znaš ko je Smoky Nagata? Ne, blagi već. Ne, znam ja. To ti je čovjek koji ti je tero Toyota Supra 94. godinu sa RB26 motorom V12 kroz Veliku Britaniju 390 km na sat. Ja, to sam gledao na YouTube-u. E, on ti je radio Toyota u Top Secretu unutra. Smoky Nagata. Da. Da. Ću bacio nova kola u salon. Ako može, ovoga, onaj Toyota Supra, ali ta 90-a. Milion da košta. Nekoliko neki ubacio. A ko je? Bubu. Neko ubacio Bubu. Ne znam šta je ubacio, to je sad radio dok je bio u gradu, ubacio i sad se čeka restart da bude ubačeno u salon. Tako da, ništa, super, da čekamo do 7 ujutro da bude restart, pa ćemo da imamo što ima. Taman prije posla, ponijet ću laptop na posao. Tako je dizajnirao Bubu, zna liku. Malo čas si rekao, no Hitler. Bravo, dede. E, sad je njemu skoro bio rođendan, priču. Sad je rekao skoro Hitleru bio rođendan. Idem da čunjem, lako noć. Lako noć, gospodo. Lako noć. Sredeći, lako noć. Sutra. Kinki, izvini još jednom, brate, ako ti ono smetalo nešto. Šta bi mi zasmetalo? Nema ja pojma, brate. Šta se brineš? Pa umoran sam, cijeli dan sam ovdje, ja možda tak i pričam. Šta bi mi zasmetalo? Nema pojma. Pa nisam ja... Ma daj, ajde. Nisam ja baš lik da ne shvaćam neke stvari i da... Šta se desilo? Ništa se nije desilo. Ljudi, lako noć. Gospodo, lako noć. Lako noć. Ćao ljudi. E, radio mi niste vratili, čekaj. Da. Nema veze, išću kupiti radio. Šta mlađa, ti još ne spavaš. Evo, taman sam. Ha? Šta je zasro, deda, to? Nisam ja bio tu. Ma nije niš zasro. Zajebava se. Ma ne, od tima nas po gradu. Zajebava se s nama. A ludaka, dobro, on je gostom.
Smio sam se ono jedno 20 minuta, pola sata, baš mi je uraspoložio dan. Mene ja se s njim da si prozvamo 5 minuta, šta mi napriča čovjek, upiša sam sad smehevi. Ulek. Ništa gospodo. Sljedeći put, rekao sam, sljedeći put treba se maskirat, razumiješ. Da. Da, da, i onda, evo, tek mi se onda tresle ruke, znači, sad su mi se malo tresle ruke, ali onda bi mi se baš tresle ruke, ono. A vidiš, nisam ništa imao na sebi, ja se ponašam, ono, kod civil u gradu, siguran sam, nemam straha od nikoga kad sam dobar. Da, sam kredira tu. Da, jer da nisam dobar, vjerujte mi, ne bi vas puno ostalo stajat tamo na tom parkingu. Na kom parkingu? Na tom gdje smo se sreli. Ne imam bio tu. Ne znam, nisam ja bio tu. Aha, ja sam sad nisi bio tu. Jel u toj garaži, u toj garaži, 4 metra dalje, zadnji put kad sam pucao, ubio sam troje ljudi. Neki kriminalaca. Tako da... I nisam uopće bio u punoj ratnoj spremi, nek sam išao sa malim SMG-om. Odu sam. Tako, nije mi baš, kažem gospodinu gore da ako mu treba neku pali na paletu malo DM-a, da se malo igramo. Ako vam treba puški, dođite, daću vam puški, igrat ćemo se cijeli dan ako hoćete. Ma ne treba, imamo dovoljno. Da, dođite gore pa ćemo, to ja najviše volim. Ovo mi se, kaže, pisali ste mi kasne, pa prijatelju nisam jednu kaznu nikad napisao u 4 mjeseca, šta ti je. Nisam ja došao za kazne. Imam ja saobraćajce da pišu kazne, šta bi ja... Kazne. Ništa ljudi, uživajte. Gospodo, lako noć. Da, lako noć. Lako noć, gospodo. Jesi našao te dokumente na kraju? Pa morao sam ne levati. Mislio sam da policija nas uvodi. Imam. Ja nisam dokumenta jedan put izvadio, možda dva put. Stavio sam negdje u auto i ne znam di su. Ovo ne, ja bi regularan, gledajte. Oć, moramo raditi se na poslu, na hančarska. Sretno, gospodo, lako noć. Hej. Video. Šta je to? Supra si uzao. Da. O, pa lijepa otiče nešta. Koliko? 130 tisuća? Da. Super otiče. Još one boje da staviš. To je... Gledao sam je ja danas u salonu isto. Ne bi boje ovaki klasično najbolje. E, znaš kako sam se izvozio sa motorom? Vidio sam. A? Vidio sam. Upravo da si gledao? A. Vidio si, kakav ti je slika i to? Odlično, znači sad više ni ne preskače. Znači, da, da, konstantan da. Stream. Da, da, sve sam ono namjestio na maks. Dobro radi. E, a kad će to da bude na TV? Šta sad, ide spavat ili? Da, znači sad sam došao tu taj auto napravi danas i cijeli dan imam problema s jednim autom. Znači od kad sam krenuo ga kupit dok sam ga dovezao tu do garaže. Znači cijeli dan. Znači, krenem od ovdje, od garaže, uzmem neki civilni auto, op, dok niko nije gledao. U biti prvo sam tamo bio na partiju, jel? Dobro. Iz partija sam došao tu na garažu, parkirati svoje vozilo, uzeti civilni auto, otići na dućan, kupiti auto, nemam novaca, vraćam se na ovo, uzmem novce, vraćam se u dućan, kupim auto, vozim ga u garaži nema nikoga. Vozim se po gradu, idem u policijsku stanicu vidjet
znaš šta sve ima. Da. Dođem, preletim, nisam došao, prednji branik, trpnem triput, kaže čovjek dođe do mene i kaže evo došao ti mehaničar. Ne radi mi telefon cijeli dan. Tri puta sam ušao i izašao, ne radi mi telefon. Odem do mehaničara, napravim auto, krenem od mehaničara prema glavnoj garaži, ostanem bez goriva. Otiđem po gorivo, blizu sam bio benzinske, donesem gorivo nazad, natočim auto, ne mogu sjest u auto. Ono, samo nakrenem sjedati i nema ništa. Opet trepnem, vratim se nazad, auta nemam. Posudim neko civilno vozilo, krenem do Pauka, dođem do Pauka, uzmem svoje vozilo, hoću izaći van, blokira nam je cesta sa 5 auta. Tri auta i motor. Diži ruke, ovo ono. Vode me negdje gore na branu, kao hoće me likvidirati. Eko, zna su tebe oteli. Ma bez veze, ću vidiš da čovjek, je bilo čovjeku je dosadno. To čovjeku je dosadno i nema šta raditi, igra se po gradu, ono. I vozi, ajde gore, šta mi imaš reći, kad je bila zadnja racija, ti ste išli, ja rekao, prijatelj, nemam pojma, mene voze, ja šutim, kad će biti racija, pojma, nemam, cijeli dan nisam bio tu. Popravljam auto, tripu trepćem, ono. Šta ćemo s njim? Ja rekao, ja vam predlažem da me odvezete di ste me našte, gospodo, i da se razilazimo, jer nema smisla. Dobro, dobro, ovo ono šta, kao, nije te strah za svoj život. Ja rekao, strah me je za moj život, ali moj život košta 1000 metlica, tako da ti vidiš šta ćeš kupiti, metlice ili me vratit nazad. ako niste, pitao sam ga, koliko ti znaš dobro pravila, kaže on, nemam pojma, kao ja rekao, nauči pravila prijatelju, jel, moj život ti vrijedi 1000 metlica, a ti vidiš šta ćeš. Ne, nisam ga pitao za pravila, nek sam ga pitao da li ti znaš koliko dobro poznaješ statut grada. Tako sam mu rekao, imam snimljeno. Statut grada. Da. 1000 metlica, ja rekao da ti viš. Pa ti vidi. Da. Ja se osjećam sigurno, nisam na dužnosti, sve sam mu fino rekao, ko sam, šta sam. Nisam mu rekao, razumiješ, pita me on ko si ti, ja rekao, ja sam gospodin policajac. Koji, šta si čini, ja rekao, ja sam policajac, ponovo ponavljam, koji, ja sam policajac, šta te briga koji sam ja činio. Niću se tebi identificirati, jer nisam u trafik stopu, čoveče, koji ti kurac, van dužnosti sam. Šta ti imaš znati koji sam ja policajac? Nisam detektiv, nisam ništa, nisam, rekao sam. Znači, ja sam mlađo, šta radiš? Ja rekao, ja sam policajac. Šta policajac? Ja rekao, da, policajac. Aha. Alik, smije se on. Rekao, sljedeći put, traže pištolj, nemaju pištolja za otmicu. Ovaj govori, jel imaš ti pištolj? Ovaj je rekao, nema, imam ja. Znači, ne znam se ko drži pištolj. Aj sad, a znaju, kužiš, kad cijelo vrijeme imaju upaljene ID-eve. Cijelo vrijeme imaju upaljene ID-eve, znaš, i onda gleda. Da on nema upaljene ID-eve i da on mehaničar, vidio bi što znači DM. Da, slušao, znaš koliko me danas ljudi zvalo. Znači, nude mi, znaš onaj Tiger roleplay. Da. Samo da uzem šerife. Šta da idem onda po karabin rifle? Imam tu auto možda i ja. No ne znam, vidit ću sa svom ekipom ono šta oni žele, kako će biti. Samo ti kažem ono ponude koje su. Onda ponuda isto da uzimam nešto i da streamam na Vijeni. To ne znam šta je tamo. A ovo za šerife, to ono, baš me čekaju tamo. A Vijena je DM, ako se ne varam. Ne znam šta je Vijena, ono. To je, ja mislim da je to DM. Baš ono, teške DM, ako se ne varam. To je Joy. J-O-Y.
Da, i ovaj treći, šta me Pajko zove isto za stream i za admina i za Moreno. Ili ovdje ostat. Ja sam i ovdje dosta napravio, ne znam, vidit ćemo. A ti ovoga, ti gdje odlučiš, ti znaš da te ja slijedim u korak, jebi ga, ne mogu sam. Pa znam da, cijela moja ekipa, ono, ne samo ti. Fury je rekao tu gdje idem ja, ide i on. Ima još tu dečki, znaš koji. Jel znaš da ja ne bi dugo izdržao ni u jednom gradu? Da sam ja preagresivan, da sam sam. A, da znam, da. Da mene mora neko kontrolirati, jer jako poludim. Si ga i uvukao u ovo. Znači ja odom, vidiš ovog šta je preletio sad, on će se vratiti ovdje za par minuta. Znači, ja se idem presvući u crno, totalno crno maskirno odijelo, naoružat se na do zuba sa pancirima i armorima, i onda da vidiš panišera malo po gradu. Ha? Znaš što znači panišer? Ne znam što ti mi će. Znaš ti ko je panišer? Kako ne bih znao, gledao sam film Punisher. To ti ja mogu vrlo lako biti. On ti je bio bivši policajac, ono, Special Forces. Znači, totalno upadam u karakter, imam priču. Dobra priča neka. Da. Da. Jel trebaš para? Ne trebam, pun sam para, pun sam svega. Ne znam ko ću s parama. Eto. Dolaze znači novi ništa. Auti. A uvijek trebam para, sad će doći opet novi auti. Onda ti neću ni da. Sledim ja za auto nek. Mogu ti dati ovaj svoj, 600.000 sam kupio auto i ne sviđa. Mislim dobar je, ali je ružan. Dobar. Ja samo kupujem u ovom gradu, samo Japance kupujem. Znači sve Japance ću posjedovati. Ma da. Da. U bilo koji sad drugi grad odem kupovat ću samo isključivo Japance. Kad sutra stižu novi auti? Danas restartu u 7. Danas ujutro ono u 7. Neki brutal, da vidim koliko para čekaj, a ne rade telefoni. Rade. Ja mislim da imam bar. Radi telefon, le, ja ga imam u ruci. Radi. A meni ne radi, jebiga. Jel ti je potrgan možda? Tram relog, ma nije. Slušaj, čekaj da mi daš ID. IBAN. Znaš IBAN koji si stavio tamo u banci? Ba, znam kurac. Vidiš moj računa. Ne da ti pošaljem pare. Da ako ideš kupovat auto sutra, da kupiš neki brutalan auto. Koliko ti para imaš? Nemam pojma, oko 200.300. Ma ne, pa šta će mi onda pare? Pa danas ja tebi dao 100.000. Pa to ti govorim, da ti imaš više vremena da provjeriš neki auto brutalan da uzmeš ono. Ma ne, pa mislim da ja imam ono... dosta para. Dobro, sutra ne. Se vidimo, ako mi zafali koja tisuća, onda šta? To ti govorim, ne znam kad ću sutra doći. Ma doćeš ti, znam. Pa šta pričekat ću, pa ne moram kupiti auto u 7 litru. Pa moraš da prvi da imaš prvi auto u gradu, da se poslikaš odmah, kužiš. To ti govorim, da. Nek se nek malo dušmani se grizu, šef policije kupio novi auto, razumiješ. Ali od sad nikad nemoj ići sam. Znači, ako si sam, da. Makni sve iz džepova van. Znači, sve izbaci, nemoj imati nikakve vozačke, nikakve dozvole, ništa. I sam, da, i sam masku bi trebao s maskom se voziti na otvoru. I samo reci da si nezaposlen. Zovem se Mirko Mirić i nezaposlen sam. Da. Jer oni ne mogu to dokazati ko si ti šta si. A nije lažno, mora provjeri samo ujutro. Da, ne smiješ se lažno predstavljati. Ali nisam siguran da se ne smiješ lažno predstavljati u cijelom gradu ili kad si u službi. Kad si u službi, broj značke i to. A znači kad nisi u službi, onda se možeš lažno predstavljati. A mislim, nikad se ne smiješ lažno, uvijek je to prekršaj. Pa uvijek u svakom gradu i kod nas u gradu je to prekršaj. Normalna stvar. Da.
A Dobro, kako, ovo a daš kako onda, kamerica a radi, kako a? onda, kako onda detektiv? Undercover detektiv? A, to je nešto drugo. Da, aj ti moraš uvijek biti undercover, čovječe. Ti moraš imati drugačije dokumente, bo. Te moraš reći ovome gradonačelniku da ti napravi još jedan set dokumenata, bo. Ne znam šta ću. Ja se Ne idem znam. presvući sav u crno i sutra ujutro krećem u Punisher-sku mod. Punisher. Imam radio stanice i samo čekam incidente. A izbacit će me u 5 minuta, 10. Nema veze. Ja mi još jedan metak u pištolju, prijatelju. Nema veze, No, ja se nemam. stazer ima malo. Ja nemam ništa. Gadget. No, dopusta se izgleda, ili ti se spava? Ne idemo, da. Jesi ti na motoru? Ne, nisu ovo moji motori. To su njihovi. Nisu isto, da ću uzeti ja svoj motor. Nas je. Ovdje ko nema nojeg. Jebi ga. Nemam ja Di ti teze tejzer? u autu. Super. Ja ću s prstom pucat. Ajde, di ti tejzer, di ti. Trči, trči po tejzer, trči, trči po tejzer.
Ninja. To je daleko, čoči. Moram to maknut. Daj mi sekundu samo da maknem ovo. E. Ha? Kaj je bilo? Moram samo maknut, ne, daj mi samo sekundu. Da, sad možemo. Imao sam povezane kombinacije. Я в это как шклёт, шклёт. Браво, браво, драку.
Stavi auto ili? Eto vidiš. Nisam jeo ništa. Idemo, idemo. Šta je bilo? Nisi jeo opet. Dobro, nisu mi razbenicu uzeli pekinšku patku ovu. To si mi ti dao. Ne, hajde. Beži se. Jebo, majku i autobus. Opće ne gledaju. Idemo s nekim metod. Da se idemo metat s nekim. Da uzmem oružje. Dobri smo, će nabrije. Baš mi se sad puca, najel sam si imam armora, pancira, sve. Idemo dolje po oružje, do auta, idemo s nekim metod. Čim naćemo nekog sad, kad je gotovo.
oni smiju nas otimat kad mi smo u civilu. Šta li smiju? Nas otimat tak smo u civilu. Ne smije ni jednog policajca otimat. Smiju samo mene, ali sa dobrim RP razlogom. Oni to nisu imali. Idemo se presučit se, no idemo se metat. Ponovo na otvoreno i pitam, hoćete se metat. Isto bez jebenti, a? Do, bez jebenti, ono, već hoćete se metat, stanemo svaki na svoju stranu, ispred bolnice, dolje negdje pa blizu i mećemo se. Ha? Nema ih. Pa ne, naći ćemo neko, evo još preletio neko, kontrasmjer. Ali je? Mislim da je, da, nisam 100% siguran. Znao mi ko da se baš brzo vozi. Mogu ovdje, u auto. Uđi unutra u auto. Ko? Teško. Dobro. Da. Nemaš onaj televizor u sredini. To nije full op. Ne. Trebao si prebiti tog mehaničara danas što ti nije stavio full opremu u auto. On se našao mene hapsiti. A on nema pojma o auto. Pitan ga 6 stvari. Za 3 klasična auta nije to dobro. Da znam svaki dio, svaki šarab. Koliko je tu mehanike prošlo? Ide čin. Ko ne vrijeme, e, di si taj naš? Ide ko ne vrijeme. A da. A jel ima pogona sva 4? Nemam ti pogona. 4, to je trebalo 4. Ima. Da, da. Možda u kraju, zadnju nema ono da se diže. Zato ga izvučem, kužiš i za ovaj, bez problema. Gledaj, sad ga izvučem, odmah. Kužiš, Borag je dobra. Znaš ti koji auto vozi? R7-ica. Koja je tablica? Bila. Danas sam ih snimao, tam je bio naparkiran. Koja je tablica? Mislim da sam slikao s mobil. QX724. Da, da. Mlađa, stari detektiv. On mene pokuša hapsiti. Znamo sva vozila u gradu. Evo, viš mali došao s onim Audijem, ja rekao, pa nije to tvoj auto. Pa kako znaš, pa ja rekao, to nisu tvoje tablice, čovječe, to ti je neki taj, Mihel. Neki nije, neki, nemam pojma, zašto sam pročitao samo tamo, rekao sam mu kako se zove. Šta me pare baš vam. Ovdje dobre su tablice, ono 3 slova, 3 broja, brzo se pamti. Jebem ti, neću gog, aaa! Šta idemo spavat?
Pa nemam pojma, ja ti sam ne radiš sutra. Radim, ja sam trebao i spavat sad vreme na dva čak možda. Pa evo, idemo spavati, evo te. Dobro smo se pucali danas, namjestio sam ovaj joystick. Di smo se pucali? Pa ti i ja. Pa da. Namjestio sam, bilo mi je treće oko upaljeno na, da, na ovo tak, na gljivu. Svaki dan da malo odvježbamo. 10-15 minuta, znaš koliko ti to znači. Da. Užiš, bez zajebancija se. Znači puno, da. Možda nam neće značiti ništa uskoro, nadam se. U kakva stvar ću i stvar, ono. Šta ti kažem? Ali znaš da ću ja imat neke uslove svoje? Šta? Da, custom auto, custom naljepnicu na auto i odijelo, ono, grubo, tamno. Znaš gdje piše samo admin naprijed, znaš kako imao ovaj... Mislim da ću morat promijeniti ime. Svoje? Da. Kamo ćeš to mi je? Ne, tamo, na tom nekom drugom gradu. Kanal totalno cijeli promijeniti. Se ne sviđa to, ali ti si ko mlađo pajsar. Ko da, mlađo pozor. Tamo kad dođem ne želim uopće da mi iko zna. Ako ću obavljati onakav posao kakav traži od mene da radi. To što se traži na sve strane. Da, kažem. Pitanje koliko ćemo mi imat vremena i koliko ćemo moći, ali posle ima koliko god hoćeš. Da, vidit ćemo ko će ponuditi najbolju ponudu. Neću ići opet golog uzda 4 mjeseca rintan za 2 auta. Znači nikada neš. Ajde, vidit ćemo sutra. Stari, lako noć, šta ti pa kažem. Ćemo se čuti, javi mi sve što se... Da, sutra ću sve, idem na razgovor. Može. Ajde, stari, ajde. Zdrži. Thank you.